Pogodi ko sam. Pera Detlić. Dvorska Luda. Cirko hodosade. Gde je moja Dvorska Luda? Dule! Da, veličanstvo! Gdje nešto smešno? Da se nasmejem. Pogledajte, ja sam petao. Izem ti vic, da znaš Dule. E, gledajte sad, ima da puknete. Sve mi se čini, Dule, da ću da ti oduzmem dozvolu za rad. Zrno kljuca svaki petlić, ako kljuca drvo. Mnogo smešan ovaj švrčkan. Nije loša ideja. Dede, uhvati mi tog detlića, Dule. Da, gospodaru. I to smesta. Inače... Da, gospodaru. Spuštaj taj most! Diži most! Dobra ga! Spuštaj most! Ali ga mrzim! Drvo pada! Dule! Dede tog detlića ovamo. Da, gospodaru. Izvolite, vaše veličanstvo. Stani ovdje, klinac. Drži ovo. Jel' ovako? Baš tako. Dobro. Dule, šta sad radiš? Uopšte nije smešno, Dule. Opet neka tvoja glupa šala, Dule. Ha? Izdem ti vic. Izdem ti vic. Odmah mi dovedi onog smešnog detlića, Dule. Sad si moj, detliću. Hoćeš da mi uzmeš hleb nasušni? Ej, sakri se ovdje. Hvala, kolega. Laf je ovaj klinac, nema šta. Pravo je srce.
Proklet bio da Bog da! Spuštaj most! Evo mene! Jao, izvini, molim te. Šta se ovdje događa? Evo stiže Detlić. Ti! Nije ludo, nasmej me opet. Kad jednog dana pronađu televiziju, ovaj štos bit će glavni.